ovo me zanima. Da li znate ove idiomatske izraze? Sa leve strane je izraz raditi po svome, gledati svoja posla, videti svojim očima, otići svojim putem i biti sam svoj majstor. A sa desne strane su definicije, odnosno značenja. Pratiti svoju želju i ideje, živjeti po svojoj volji, raditi posao sam bez pomoći stručnjaka, verovati sebi, uveriti se sam u nešto, raditi kako mi želimo, a ne kako drugi žele. I ne mešati se u posao koji nije naš. Raditi po svome, slično kao raditi kako mi želimo i ne kako drugi žele. Tako je. Da, to je raditi po svome. Ja ću to po svome. Ne, ti meni pričaš, savjetuješ me, daješ mi savjete, ali ja ću to po svome. Dobro. Mašo, a šta znači gledati svoja posla? Ne mešati se u posao koji nije naš. Nije ugovor. Tako je, ne mešati se u posao koji nije naš. Ja gledam svoja posla. Oni tamo nešto rade, da li je dobro, nije dobro, ne znam, ne mešam se. Gledam svoja posla, radim svoj posao. Filipe? Veriti svojim očima, verovati sebi, uveriti se sam u nešto. Da, da. Znači, dok ja to ne vidim svojim očima, ne verujem. Tek kad vidim svojim očima, onda znam da je to stvarno. Ići svojim putem, pratiti svoju ideju i želje, živjeti po svojoj volji. Jeste. Posljednje, biti sam svoj majstor. I evo ga u nominativu. Ono što sam rekla da nekad ima. Svoj majstor u nominativu. Ja sam mislila da je pratiti svoju ideju. Ne, raditi posao sam, bez pomoći. Da. On je sam svoj majstor. Znači, on sve sam radi, ne zove druge u pomoć, neke stručnjake, nego je on sam svoj majstor. Jeste čuli nekad ove izraze? Jel čujete to u govoru, da? Nekad, da. Ok, dobro. Ja sam imao već na času, ali u životu nisam siguran. Gledaj svoje posla. Nemoj da mi se mešaš. Aha, gledaj svoje posla. Da. To najviše. Mislim to najviše.